lako se postaje zavisnik, znači mi nikada ne znamo kakve je strukture, da tako kažem, naš organizam i koliko će biti potrebno uzimanja da neko postane zavisnik. Zavisnik može neko da postane i posle par uzimanja i posle mesec dana. Naročito kod heroina je ta zavisnost se razvija vrlo brzo. Može i posle jednog uzimanja da postane zavisnik. Tako je i kod ovih drugih droga. Koji su to simptomi koji mogu da ukažu da se dete eventualno drogira? Sitna neka stvar koja može da mu ukaže da postoji opasnost da dete nešto koristi. I ono što treba da bude alarm roditelju, to je znači, promjena u ponašanju. Rekla sam, dete je ili agresivno, ili puno spava. Spava u vreme kada ranije, u koje ranije nikada nije spavao, znači po ceo dan. Spava noću, izoluje se od porodice, izoluje se od društva, dobija neko novo društvo. Decu koja dolaze na kratko, izlazi, u stvari nigde ne izlazi, svi izlazi su kratki, idem nešto da uzmem, samo nešto da odnesem. Telefonski razgovori koji se vode u kupatilu, u sobi, negde samo da ga niko ne čuje. To je znači ono što bi mi primetili u ponašanju deteta. Promene i u navikama u ishrani. Znači, dete gubi apetit, ima potrebu za slatkišima, mršavi, ima neobičajeno ponašanje ili se nekontrolisano smeje bez razloga ili je agresivno, depresivno, neće da priča. Rekla sam već mršavi, gubitak apetita i ono što je simptomatično to je da pije veliku količinu tečnosti, odnosno vode, čiste vode. Kada je u pitanju pogled, može nešto da se vidi? Da. Ono što sam rekla, pogledajte detetu u oči, pogled je onako krvav, suzan, imate utisak da je dete non stop bunovno, kad gleda, vi ne znate gde gleda, znači jedan čudan, konfuzan pogled, suzne oči i crvene beonjače.